Sinoć je održana žurka povodom završetka zadruge. Veliki šef je okupio sve zadrugare, a slavilo se do zore. Slavlju su prisustvovali i blizanci Nenad Lazić Neca i Predrag Lazić Peca, koji su se u jednom trenutku pobili. Niko ne zna razlog, ali po svemu sudeći, bilo je nešto veliko kad nisu mogli da se iskontrolišu, već su na sre žurke počeli da se valjaju po podu i udaraju. Obezbeđenje je odmah reagovalo i uklonilo ih sa žurke.